dođi da vidiš šta je rock and roll. Kakav je to čovjek koji nema Hemonda? Da se susretnemo i ovako u jednom, da tako kažem, neformalnom da. Ambijentu. Da, gde možemo da sednemo? Pa može i ovamo, može i ovamo, imamo dve sobe za sedenje, jel? Da, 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 da. Jedna je radna, jedna je sedenje. Evo, radno ćemo. Ovdje ćemo, ovdje. A, prava, larinska stvar. To je bila ovaj, no sajmu i... Na Spensu. Spensu. Ovdje u Spensa. Gospodine Dejanoviću, dobar dan, da. I vamo ste. Ja sam na jedan način veoma dobro, na drugi način srednje, a na neki poseban način baš ne bi se ni hvalio. Zdravlje služi. Zdravlje služi, ja sam remontovan na vreme i dobro sam. Vi ste nam bili najomiljenije gradonačelnik, barem što se mene tiče. Bili ste u dva mandata, 8 godina gradonačelnik Novog Sada. Možda zato što sam ja tada bio mlad, nešto je Novi Sad bio. Ali puno toga ste uradili. To su bile najlepše godine u našem gradu. Pa jeste, vreme detinjstva je uvek najlepše u sećanju. Pa i otuda možda i vaši utisci da je i to vreme, pa i tadašnji gradonačelnik bio takav kako vi to pričate. Da, bili ste spontani. Bili ste vrlo spontani i ovaj današnji naš gradonačelnik, gospodin Bor Novaković, i on je posredan i on je ljubazan, ali vi ste imali jedan specijalan šmek i nikad tolike tolerancije u našem gradu nije bilo nego za vreme, da kažemo, vaše vladavine. Kada su išli ulicom, onda su stari ljudi, gospoda, dizali svoje šešire i tako se pozdravili. Barem ja imam jedno takvo sećanje, a mi mladi smo se skupili ono vreme ispred kafe bulevara. Na Korzovu. Pa da. I tamo ste se udvarali. Da, tamo smo se udvarali. Devojkama i zaljubljivali, odljubljivali, da. Ljubomoru razvijali i tako. Da. Pa šta znam, ja o tom takvom pristupu ne bih govorio, jer ja, naravno, sebe manje analiziram, pogotovo spolja, ali je meni sada zadovoljstvo veliko što ja šetajući ulicama grada susrećem mnoge Novosađane, doduše starije i nešto srednje generacije, i isto tako s jednim uzajamnim uvažavanjem i poštovanjem se javljamo jedni drugima. To mene čini na neki način bogatim, a rekao bih čak i sretnim. Da, za vas se vezuje mnogo toga i mnoge anegdote i priče, ali ono vreme... Za vreme vaše vladavine smo mi, kao tadašnji omladinci, počeli da izlazimo duboko u noć. Mesto gde smo se skupljali, uglavnom su radili do 23 sata. Znači, pred ponoć se sve zatvaralo, bila je neka disciplina, ali onda kad ste vi bili gradonačelnik, onda je došlo do liberalizacije tog noćnog života, pa se sećam da je, na primer, naš prijatelj Mile imao svoju diskoteku Točak, pa ste vi, u stvari gradska vlada je tada dozvolila da prvo da radi do ponoći i onda ste im produžili do 1 sat. Mile pizza. Mile pizza. Da. Pa znate, ja ne znam, vama naravno vi još niste ni došli, stigli na ovaj svet kad sam ja bio sekretar Gradskog odbora Narodne omladine. Posle rata. I naravno bio sam i organizacijski sekretar gradskog komiteta SKOJ-a. I tada je taj režim izlaženja bio znatno strožiji. Čak je bilo
i nekih ovako za sadašnje vreme i naravno naknadnim iskustvima i pameću, ne bilo je nekih stvari koje su na neki način bile smešne ili nedopustive. Računalo se recimo kako treba izbjegavati uticaj zapada. A onda su jedno vreme bile aktuelne uzane pantalone ili takozvane frula pantalone. Moj šef je bio pokojni Angelo Vlatković, da, koji je imao te frula pantalone, i gospodin Steva Radosavljević, koji su bili rodonačelnici te mode u Novom Sadu, da, pokojni dirigent plesnog orkestra, da, i uvek su pričali o tome, da su im te frulice... Da, imao sam ja nekakve... To se pričalo više nego što je stvarno se događalo, ali bilo je nekih ekscesa da su recimo neki omladinci koji su ovako ekstremno se držali na izvestan način, onda su nekolicini tih takozvanih frulaša sekli pantalone zato što je to bio neki prozapadni uticaj. A imam jedan primer opet. Igranka je bila u zanatskom domu. Tu je bilo nedeljom redovno se organizuje igranka, da bome. I sad u to vreme aktuelno je bilo uopšte omladinske radne akcije. Imali smo prugu Brčko-Banović, Šamac-Sarajevo, kasnije autoput Ljubljana-Zagreb, Posavski kanali i tako dalje. I stiže jedna omladinska brigada Grčke, radna. I treba dočekati na Željičkoj stanici. I sad treba sakupiti brzo omladinu, nedelja je. Popodne dolaze, Bože moj, treba sačekati prijateljsku radnu omladinsku brigadu. I sad jedan od mojih drugova, neću sad da ga imenujem jer će ga zavitlavati, ali on će se prepoznati, otišao je u zanatski dom i izađe na pozornicu, muzika svira, omladina pleše. Kaže, drugovi i drugarice, dolazi nam sad grčka omladinska brigada, treba da idemo na stanicu, a bubnjar du-du-du-du. A on se okrene, kaže, nemoj da mi remetiš, ček. Kaže, dolazi omladinska radna brigada Grčke, iz Grčke, a ovo je opet bu-bu-bu-bu-bu. On njega zagušu i za zavisu, kaže, nemoj da mi kvariš. Izađe i kaže, ko je za Grčku za mnom? Tako je, recimo, to na prečac neke stvari su rešavane, naravno, one su nekih manjih ovako opsega, ali eto, bilo je i takvih. Tako da je vremenom kako se naše društvo razvijalo, stasavalo, tako se razvijao i taj odnos izlaska omladine u noćnim satima do današnjih dana kada je to, po mom mišljenju, već prevršilo neku meru, jer bilo da neko radi ili da ide u školu, ako ostane do 3, 4, 5 sati ujutru, nema baš svežine za rad, učenje i tako. Tako da tu možda se u izvesnom smislu preteruje, ali tako je stanje, a ja nisam omladinac i omladina neka rešava i radi onako kako njoj odgovara. U gradu je uvek bilo i disciplina. Imali smo najčistiji grad u Jugoslaviji, uvek, ali sećam se jedne stvari kad je bio totalan muk u gradu. To je bio onaj slučaj kad je Gavrilović ubio milicajca. Da. Da. To je bio za nas Novosađane pravi šok. Mi smo imali nekoliko, ja pamtim nekoliko stvari. Tada, to je bila teška situacija zbog toga što kod nas takvih događaja nije bilo. To je bilo prosto neverovatno. To je bilo izuzetan događaj, ali brzo su ušli u trag policajci, iako nije bilo lako uhvatiti Gavru. Pinki je bio tada šef SUP-a gradskog i ja sam povremeno bio obaveštavan kako teče istraga. I oni su to uspešno uradili. To je bio ovako jedinstven primer u Novom Sadu ubistva. Neposredno posle toga ja sam bio u delegaciji na kongresu gradonačelnika Amerike. I posle kongresa koji je trajao 5-6 dana u Bostonu imali smo program jedan obilaska Amerike. U jednom gradu su priredili za mene konferenciju za štampu. I bilo je tu 15-ak novinara,
Prvo pitanje je bilo da im govorim o zločinima u Jugoslaviji i u gradu iz koga sam ja. Rekao, ja ne znam o kojim zločinima je reč. Ubistva. Pa rekao, mi smo imali jedan slučaj, ja ispričam ovaj slučaj, po poslednjih 20-ak godina ne pamtimo nešto slično. Nisu verovali. Kaže, pljačke banaka, toga kod nas nema. Ubistva da uđe u kuću lopovi, da pljačkaju, pa domaćina da ubiju, toga kod nas nema. Oni nisu verovali. Nisu mogli da veruju da tih zločina kod nas nema. Dakle, mi smo imali zaista jedno organizovano, bezbedno društvo. To svi toliko ne sećate, ali niste toliko već mlad da bi se ne bi sećali da su naši ljudi kad krenu na godišnji odmor negde sa kolima, zaustavi se da prenoći gde hoće ili da se odmori, predahne, bez straha i bojazni da će biti izložen nekim neprijatnostima, za razliku od današnjih vremena koja su u tom pogledu sasvim drugačija. Jel vam je krivo što nema više one naše lepe Jugoslavije? Meni je ovako, ja sam nostalgičar, meni je jako žao. Meni je žao zbog toga što je to bila država kakva nije postojala u Evropi. Aj, po svim lepotama, po jednoj izuzetno multikulturnoj atmosferi, više nacionalnoj, jednoj toleranciji, uzajamnoj, lepotama prirodnim beskrajno. Mora, planina, jezera, lepih ljudi, žena, jedne kulture, pogotovo je to Novi Sad, prednjači. Ja znam, slušajte, kad je Jugoslovenske pozorišne igre, Sterijino pozori u Novom Sadu, koliko tu sveta dolazi iz svih krajeva Jugoslavije, kako je to krupan događaj, ili Zmajeve dečije igre, koliko se tu okupljalo pesnika, pisaca, glumaca, i tako dalje. Da ne govorim o jednoj stabilnosti. O sajmu, Ja sam smatrao, dok sam tu bio u gradu, da su neke od tih institucija, kao što je sajam, Jugoslovenske pozorišne igre, Zmajeve dečije igre, pored institucija koje su inače kroz istoriju grada stvarale atmosferu, ambijent, jednu aromu, lepu, jedno divno stanje duha u gradu, da su te institucije veoma važne bile za širu afirmaciju grada međunarodno. Jer Sarajevo je bio jedan od te vrste u Evropi, ja mislim, među najjačim i najvećim. Da, mislim da je Leipzig bio prvi, pa odmah Novi Sad, tako je, na evropskom nivou. Tako da je meni veoma žao, ali od te moje žalosti nema vajde. Ovi idioti koji su rasturili Jugoslaviju, neki od njih su sada u Hagu, neki će stići Hag, neki će stići neke druge kazne, a oni koji to brane, u stvari oni nastavljaju zločin. Oni koji brane zločince, u stvari nastavljaju zločin. Nedavno sam pravio intervju sa gospodinom Orban Viktorom, premijerom Mađarske. Da. Sad su izbori, ne znam kako će poći, da li će biti dalje premijer. E sad, gospodin Orban Viktor mi je rekao, kad sam ja rekao da sam iz Novog Sada i da sam radio u radio u Novom Sadu, u to vreme kad se on momčio, on sad ima 39 godina, 40. I kaže gospodin Kovač, vi ne znate šta je za nas Mađare u to doba kad smo bili pod ruskom okupacijom, šta je radio Novi Sad i grad Novi Sad značilo. Značilo je slobodu. Mi smo preko književnosti, preko institucije, foruma dobijali slobodne misli. To je bio jedini izvor nama, pored, ne znam, Radio Londona, BBC-a, Slobodna Evropa. I to mi je bilo drago čuti. On je rekao baš taj period kada ste vi bili gradonačelnik, a vi ste bili gradonačelnik od 74. do 82. godine. Tako je. Znate, Jugoslavija... Znači, i nacionalne manjine su bile kao kod kući. Pa ja, mi smo u Novom Sadu uvek, to je bilo nekako prirodna stvar politike i političkih
dogovora. Uvek je potpredsednik grada morao da bude Mađar. To je to, to od Đerđa Dobošja i oce Horvata, Borša Šištvana, Čipe Mihalja, to je, mislim, to je bilo sasvim normalno. Kao što je bilo normalno da jedan od predsednika u gradskim organizacijama bude Mađar, ili Sučkog saveza, ili omladine, ili sindikata, to se znalo, jel? To je bilo ovako, to je bio izraz društvenih prilika i stanja i želje da se na taj način iskazuje ta ravnopravnost pripadnika svih nacionalnih grupa ili nacionalnih manjina ili nacionalnosti i tako dalje. Tako da je Jugoslavija u tom pogledu uživala fantastičan ugled u svetu. Ja sam vodio jednu delegaciju Jugoslavije, to mi je bilo i poslednje putovanje, 1984. godine, u Latinsku Ameriku. Pošto ja posle poslova u gradu, bio predsednik Sovjetskog saveza Jugoslavije, bio sam godinu dana predsednik. Bio sam Kuba, Kostarika, Kolumbija, Bolivija, Panama, Argentina, Meksiko i Nikaragva. I sad, na primjer, ovi Kostarici, neki, ne znaju, oni tačno malo brkaju, Čekoslovakija i Jugoslavija. Da. A kad im kažeš Tito, sve je jasno. On to je. Tito je bio za njih reprezentant. Da. Tito će biti jedan segment našeg razgovora koji će uslediti posle jedne kompozicije. Da, ja sad govorim o tom kakav je ugled imala Jugoslavija. Sad bi tu napravili jedan mali intermezzo. Samo da mi kažete kakvu muziku volite, šta slušate, pretpostavljam da je to Janika Balaš, pretpostavljam da je to Đole, ljudi koji su... Ja sam voleo, u svoje vreme mi smo imali, ja mislim, najbolju kafansku muziku, najbolje kafansko muziciranje. Da li znate da smo imali i prvi festival kafanske muzike, to je Vito Simurdić, moj veliki prijatelj i veliki kolega iz redakcije iz koje smo potekli u Radio Novom Sadu, mi smo imali festival kafanske muzike, prvi put možda u... U državi. Ne u državi, možda i šire, na Balkanu, u Evropi i sve ostalo. Mi smo recimo imali na Tvrđavi Janiku, sa kojim sam ja provodio dosta lepih večeri ili noći. Imam i lepih detalja i uspomena vezanih za Janiku. Jeste vidjeli ovu sliku što sad Laslo Silađi priprema? Jesam. Da, jako dobro. Onda smo imali u parku Medaljone Bačke. Oni su imali jedno fino muziciranje. I žao mi što se rasturili i nestali. Onda imali lepog Jovicu. Pa smo imali, naravno, ja volim Đoleta Balaševića da slušam, to nije kafansko muziciranje, to je drugi vid, ali njega volim. Onda volim i Bogdana i uopšte, voleo sam starogradsku muziku. Ima jedan detalj sa Tvrđave. Pošto mi ponekad, ja sa mojim drugarima ostajao ponekad duže malo. Nekad se desilo da nas zanese tako stanje, pa mi dođemo kući, jer u zoru okupamo se, obrijemo, idem na posao. Jel? I jednog dana, jedne večeri, smo mi ostali posle publike sa Janikom i društvom i tu je bilo snimanje nekog filma. Bert Lancaster je bio u Kamenici. U Kamenici i na Džavi se snimali. I sede on sa jednom francuskinjom glumicom u jednom kraju, a nas trojica drugara smo za drugim stolom. I tu su ovi svirali, a tu je bio pokojni Aka Kovačević, Arsa, koji je odlično pevao, i Ciga Radovanov, general Milenko Radovanov, koji je dobro govorio francuski. Jer on bio nekad u tom atašestu, predstavništu vojnom u Parizu. I sad mi, ovi nam sviraju, pevamo, a oni njih dvoje sede, Bert Lancaster i ta glumica, u drugom kraju. I njima se to dopalo i oni nama malo tapšu, pa nazdravljaju. Mi ih pozovem da dođu za naš sto. Došli su i tu smo mi nastavili zajednički veselje, a što Ciga zna francuski, onda on sa tom glumicom počeo. Mic, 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 i tako dalje. I tu počelo malo grljenja. I kad je video Bert Lancaster da je đavo odneo šalu, on ju pokupi i ode u hotel. Jel? Tako da, a naravno i drugih detalja sa Janikom, ja znam. Recimo,
Janika je obučavao jednu mladu pevačicu pevanju. I u njegovoj porodici se stvorila predstava da se Janika tu udvara. Švalera možda. A ne znam ja, to se ne razumem, tako baš, ali da se udvara toj male. I njega su uzeli na zub žena, čerka i zet, a zet je njegov Ilija koji je svirao gitaru gore u tim podnevnim satima. Ja? I on se malko neki način požalio. Jedan Ilija je ispred, setnio ga ispred kancelarije, rekao, Ilija, jedna vrat kod mene malo. Dolje, rekao, jeli, šta ste vi tog Janiku? Šta napadate čoveka? Pa kaže, on se zaljubio u tu što uči pevanju. Rekao, slušaj, otkud ti znaš da se on zaljubio? Pa tako se on ponaša. Rekao, slušaj, Ilija, ne može svako da se zaljubi. Mogu da se zaljube samo pravi, čestiti ljudi koji nose u sebi na bogatstvo, osjećanja i tako. Neće neka baraba, bezosjećajan čovjek da se zaljubio. To je jedno. Drugo pitanje je da li se zaljubio. To vi ne znate. Ako se zaljubio, pustite ga, proći će to njega i Janika će biti još bolji nek što jeste u kući. I tako se završi priča. Kroz dva, tri dana bio je gost grada Kosta Nađ, general naš, i ja sam ajde na večeru da ga odvedemo, gde ćemo, idemo u medalju, a oni su trenutno svirali u medalji. Kad smo došli tamo, a Janika je čuo, već stigla i njemu do ušiju moja intervencija u njegov korist. On, kako su zaspali da sviraju? Janika odloži prim, uguze mikrofon i on peva. I on je pevao sat jedan, sa zadovoljstvom da on pokaže koliko on sad nama blizak zbog eto našeg uticaja na atmosferu njegovu. Evo sad u emisiji, evo nas kod vas, pevat će nam i svirati Janika Balaš. Janika Balaš, a gost emisije evo nas kod vas je gospodin Jovan Dejanović. Pa jel možemo da kažemo najbolji gradonačelnik 20. veka u Novom Sadu? A, to ja ne mogu da kažem da se... Pa dobro, evo ja kažem, dozvolite da budem toliko bezobrazan. Vi ste bili 8 godina gradonačelnik i kada sam pregledavao listu gradonačelnika Novog Sada, samo jedan gospodin pre vas je bio koji je bio 10. godina.
uglavnom su svi bili ovaj, jedan mandat ili nešto. To je bio ovaj, Borota pre da, rata, da. Ali u dva mandata, u, da. U dva vremena. Da. Jednom vremenu je bio, ja mislim, 6 ili 7 godina, a u drugom 3 godine. Da. Tako je Borota. Da, da. Inače, posle rata nije nijedan bio punih 8 godina. Vi ste smiren čovek, ali malo pre kad smo se dotekli samo u jednom segmentu pojma hak, vi ste digli, ovaj, digli ton. Da, ja sam digao ton, a verovatno da mi je ton digao pritisak. Da, malo, da. Jer... Meni je isto kao vama totalno nejasno. Ako su već neki ljudi imali hrabrosti da pokrene ovaj rat, koji nam se desilo totalno glup, totalno idiotski, da sad nemaju hrabrosti da odu u taj hak. I da se moramo ovako svi gnjaviti zbog njih. Nisu hrabri ljudi iz te vrste, nisu oni hrabri. Oni su slali druge da ginu i da ratuju, a oni nisu hrabri. Oni su iz svojih kabineta i kancelarija tražili od policajaca i vojnih i civilnih policajaca da mobilišu tu omladinu i mladeži, šalju na frontove da gine. To hvatali su i ko pse po ulicama. I vojna i civilna policija. Oni su bili u kancelarijama, oni su bili u bazama, oni su bili u foteljama. Nisu oni išli u rat, nisu oni hrabri. Oni su kukavice. Da su oni hrabri, oni bi otišli u Hag i saopštili istine. Da. Znate što mi je sad ovaj pogodilo? Gledam ove vaše predivne slike i gledam ovu sliku ovaj Mostara. Ono me je totalno pogodilo kad sam doznao da je Vukovarsko blago i da su te slike iz muzeja Elc ili iz tog dvorca u Vukovaru prenete u Novi Sad. Da su moj grad i grad mojih prijatelja su neki ukaljali ime i ugled. Vidite, ja sam strašan zaljubljenik u svoj grad. I zato sam i mogao sa puno strasti i odgovornosti i brige da radim te poslove u gradu. Mnogo sam poslova u gradu radio. Da, uvijek ste bili u pokretu, vi ste ja faktički radili 8 godina, da. 24 sata. Ja sam bio i predsjednik sindikata 4 godine i predsjedničkog saveza 4 godine, pre toga u omladini. I tako da ovaj, ja sam svaki od tih poslova nastojao da uradim što čestitije, jer sam strastven Novosađanin. Kad sam prvi put i jedini put otišao u Vukovar, sticajem okolnosti pre 2-3 godine, mene je obuzeo takav stid i sramota. Zašto su pripadnici moje nacije to uradili od tog grada u koji sam ja ranije odlazio više puta? To je stari, lepi grad sa lepim ulicama, zgradama, sa lepom starom arhitekturom, kombinovanom. Tako da sam još više bio ogorčen i ozlojeđen na one koji su tu našu mladež uvukli u takve tragedije, takve nesreće. A danas izbjegavaju odgovornosti, izbjegavaju da se jave. Neka kažu, ako nisu, neka sud utvrđuje da li je neko odgovoran ili nije. Ako se ne osjeća odgovornim, neka to na sudu dokaže. A ovako... Zaista, hteli to ili ne, dosta je u svetu prošireno neko shvatanje da je srpski narod, srpska nacija sklona takvim nevoljama. Treba to raščistiti. Zločinci treba odgovaraju, nacija naša ne može da odgovara. Da. Zločinac nema nacionalnost. Zločinac je zločinac. Sa bome. Vas su 89. godine smenili. Da, ja sam oteran u penziju i više to nije bilo, i, naravno isključen sam iz Saveza komunista najpre, i to isključen sa obrazloženjem da je za vreme dok sam ja bio predsednik grada, da je u to vreme u Novom Sadu bilo mnogo investicija, i to neprivrednih, pa se ređa most, ređa se pozorište, sportski centar, jel Spence. Hotele smo tada preuredili, grad, neke delove doveli u red. To je bilo glavno obrazloženje zašto je isključen iz Saveza komunista, onda
do koga meni inače više nije stalo. Ja sam bio u jednoj partiji dugo godina i radio sam mnoge poslove. Nastojao sam da koliko je to moja malenkost u mogućnosti da doprinese boljitku života u Novom Sadu, ali ovo posle to više nije bilo. To rasturanje Vojvodine, rasturanje samim tim i mnogih vrednosti u Novom Sadu. Mene su neki od potonjih predsednika, posle socijalista i radikala, Svilar, pa Vrbaški, kad su izabrani predsednika, zvali su me na razgovor da im pričam ja o mojim iskustvima, iskustvima tog vremena. Ja sam rekao, znate šta, mogu ja vama da pričam, moje lično iskustvo, moj stil rada, ali to je više neuporedivo, jer mi, kad sam ja bio predsednik grada, mi smo imali vlast i pare, a vi nemate ni vlast ni pare. I to je suštinska razlika. Tu je suština i ukidanja autonomije Vojvodine. Tu je suština i sadašnjeg otpora da se Vojvodini vrati njen status, njeno stanje. Pa molim vas lepo, 1989. u Vojvodini je izdvajano za zdravstvo po stanovniku 670 maraka godišnje. 1990. 70 maraka. I to je 9 puta manje od onoga. I sad, na čeg liči to nama zdravstvo? Pogledajte, kako je to beda, kako je to jad. Znam, recimo, da je Novi Sad imao u nekim periodima veliko, privreda Novosadska je imala dosta ozbiljnu razmenu sa svetom. Jer smo mi imali razvijenu metalsku industriju, kabel, Drapšin, Jugoalat, Jugodent, prehrambenu. Pobeda da se gvožđe točilo na litar. Pa smo imali prehrambenu industriju razvijenu, jel? I tako dalje. Tako da smo ponekad imali u nekim periodima, nekim godinama, 30% suficita u međunarodnoj razmeni. Recimo, samo Nov Kabel je imao međunarodnu razmenu oko 70 miliona dolara u nekim godinama. A 20 do 30% suficita. Znate vi kako je to? Danas, ja ne znam da li cela privreda Novosadska ima međunarodnu razmenu 70 miliona dolara. Znači, vas su optuživali da ste pravili velike investicije u gradu. Eto. Ali imali smo i mostove. Ali ja se sećam jedne fine investicije. To kada ste proširivali hotel park. A proširivali ste je zato da bi drug Tito došao na doček u najlepši grad i najčistiji grad ondašnje Jugoslavije. Novi Sad. Da, ja sam... I vi ste ga tu dočekali. Na neki način svedok od početka, kad je dogovarano sa Titom. Tito je bio na sajmu Novosadskom, krajem maja meseca, i onda smo imali ručak u takozvanoj Mošinoj vili. Tu je bilo vojvođansko rukovodstvo i je iz Federacije Doronjski i ja ne znam još ko je, bilo je tu svega valjda 12-13 učesnika na ručku. U jednom trenutku Alimpić, koji je bio predsednik pokrajinskog komiteta, kaže: druže Tito, da li bi vi prihvatili da sledeću Novu godinu čekate u Novom Sadu? On kaže, zašto da ne? Slažem se. Pa jel možemo mi to sad smatrati dogovorim? Kako da ne? I on uzme jelovnik i napiše. I kaže, ja, Josip Broz Tito, obećajem da ću Novu 1977. godinu čekati u Novom Sadu. I potpiše se Tito. A, Boga, sad je došla na red stvar, gde da mi čekamo Novu godinu. Sastali se nakon odlaska Titovog i tu je bilo ideja sada. Pošto hotel park stari, imao je samo na svakom spratu jedan sanitarni čvor. Soba nijedna nije imala, kupatilo i toalet. To je sve od hotela.
valjanih. Pa je bila ideja, da li u gradskoj kući svečanoj sali, to je malo. Neko je rekao, ne sjećam se ko, da li bi možda moglo u fojeu izvršnog veća? Kako možeš u fojeu sa predsjednikom Republike, države? Pa da li jednu halu na sajmu da adaptiramo? Kako možeš na sajmu? Nije to, nisu to hale s air conditionom i uri. I posle izvesnog vremena dođemo mi na ideju da taj stari hotel generalno rekonstruišemo potpuno. Krene se početkom jula da se izbacuju ti kreveti i sve to. Sve se poruši, ostane samo skeleti, samo noseći stubovi hotela. Dogradi se jedan sprat, sobe se urede tako da svaka soba ima svoje sanitarno kupatilo, jel, komfor. Jedan apartman, salu su projektanti projektovali kako su se gradile, tako je projekat stizao. I podignuta je ta nova dvorana, sad zvana Kongresna, preuređena bela dvorana. 15. januara je bilo sve gotovo. Ali umeđu vremenu je bilo svakojakih detalja. Recimo, za taj klima sistem treba kompresor. Nema to kod nas i kaže nema u Evropi takav kakav treba ovim majstorima koji to rade za klima sistem. Čujemo da ima u Holandiji. Ja kažem, zovite mi Vujadina Boškova, on je bio tamo trener. Ko Vujke, čuli smo da ima tu takvih kompresora, kažem ja, marka, broj, sve to. Molim te, pogledaj, zainteresuj se, vidi koja je cena, kako možete transportiti, koliko je teško to i tako. Dalje, i za jedno 3 sata da se čujemo. Važi. Poslije sata čujemo se, kaže, može, ima, košta toliko, može avionom da se transportuje. I tako da. I pošto je Ivica Jurić bio tu angažovan oko te rekonstrukcije, koji Ivice, avion, pravac Holandija, doneo je taj kompresor. Kaže, treba 2 meseca da se šteluje. Što je 2 meseca da se šteluje? Nema mi to vremena. Dobro, za nedelju danas su naštelovali, radilo je besprekorno, koliko ja znam, 10 godina posle, ja i ne znam šta je bilo i kako ja sam otišao i ne idem u te hotele i restorane. E, i tu smo mi dočekali novu godinu sa Titom, tu su bili svih republika glavni ljudi, predsjednici predsjedništava, predsjednici skupština, izvršnih veća, predsjednici partija, Saveza komunista, iz federacije čelni ljudi, vojvođanski isto tako i gradski. To je bio jedan događaj i doživljaj za Novi Sad, koji ostaje bar za nas učesnike, ja mislim za mnogi Novosađane, nezaboravan događaj. Tito je bio veoma raspoložen za sve vreme, Alimpić je držao zdravicu, Tito je odgovorio. Bilo je to jedno ovako pravo raspoloženje, to možda se vidi i po fotografijama. Ja. Da, recite mi, Tito je bio veliki šmeker, jer bilo tu neke anegdote za vreme njegovog boravka? Pa ja znam, recimo, baš tog dana kad je bio taj ručak posle sajma, na terasi smo sedeli nas 5-6 i tu su pričali razne viceve. Kaže Tito, ajde da ja ispričam jedan. Kaže, tamo na nekom otoku organizovali su samo doprinos za uvođenje vode. Nisu imali vodovod. A onda, kaže, završili su oni to uspješno, napravili proslavu i došla je jedna drugarica, ta i ta, i sad taj koji vodi konferencije, kaže, a sada će drugarica ta i ta pustiti vodu. To je ovako kao, jel? Onda, kaže, sedi, isto njegov drugi vic, kaže, sede u vozu Lala i jedan iz drugog našeg kraja, iz druge republike, kaže, pita ga, Lala, ili koji ti broj cipela nosiš? Pa ovaj kaže, pa 43, bolan, što pitaš? Ma kaže, noge ti smrdidu kao da nosiš 48. E, to su autentični njegovi, jel? Bilo je tu još priča i viceva i tako jedne atmosfere koja
I to je bio ljudina. Da, mene je onako pogađa povremeno kad ga onako napadaju. Ja mislim da on treba da uđe u istoriju kao jedan veliki šmeker za koje ne znamo još koji i šta je, ali me je pogodilo neki dan, gledam na televiziju da se snima film o Tesli. Amerikanci snimaju. Ovdje će ga Jack Nicholson igrati glavnu ulogu, ulogu Tesla. Da. I pretpostavljam da će i neko u Americi se setiti da napravi film o Titu, jer smo mi izgleda kilavi to da, da napravimo. Ne, nismo mi kilavi da napravimo, već kod nas je jedno, jedno užasno stanje. Vidite vi da neki nacionalisti, sada, beogradski, koji su okupirali i Maticu srpsku, koji su okupirali Akademiju srpsku, nauka, da oni žele da potpuno likvidiraju jedan 50-godišnji period. Period u kome je toliko stvoreno, mnogo, i u materijalnom i u duhovnom pogledu. Pa Jugoslavija je pre rata imala oko 3-4 hiljade visoko obrazovanih fakultetskih ljudi. A mi smo došli da imamo 3-4 stotine hiljada studenata u onoj Jugoslaviji. Pa slušajte, prosto je neverovatno. Pa o Novom Sadu kad se priča, šta je Novi Sad imao? Pa vi ne znate, niste se još ni rodili, bili, niste došli na svet. Na brojne ulice naše su bile pod šutom. Recimo ulica Maksima Gorkog je bila pod šutom iz električne centrale. To nije bilo ni kaldrme, ni asfalta, već ugljeni šut, jel, ugljen. Imali smo 4-5 asfaltiranih ulica. Novi Sad je imao 48.000 stanovnika po oslobođenju. Pre rata 58.000. 5.000 je stradalo na razne načine, 15.000 je napustilo grad, a danas Novi Sad ima 350.000. U ono vreme kada sam ja tu bio u gradu, ovaj, i oko 230-240 hiljada. Pa sada je 2/3 stambenog fonda izgrađeno u, u tom vremenu po kome nacionalisti pljuju. Vodovod, ono i sad nije imao, ni, tako reći, ni metra. Nije imao vodovod svoj. Prvi metri vodovod su 51. zakupani u Novom Sadu, počeli da, počeli da se gradi. Sada ima 1100 km primarne mreže. No i sad je imao 8 km tramvajskih pruga sa 12-13 tramvaja. Sad imamo preko 200 autobusa, no, ja mislim jedno da preko 1000 km pravaca i trasa gde saobraćaj. Kanalizaciju Novi Sad imao samo Kobanovine. Sada imamo oko 700 km primarne kanalizacione mreže. I možda i više sad. Tako da su ogrom, uzmite i univerzitetsku četvrt, uzmite i delove grada, nove, potpuno novo naselje ili Bistrica, Liman 1, 2, 3, 4 i, i druge delove gde je ogromno učinjeno i sada onih kojima smeta njihovom prolazu i želji da uđu u istoriju. U istoriju se ne ulazi time što sebe proglašavaš istorijskom ličnošću, već što to vreme ostavlja tragove istorijske i ti u tom vremenu. E, zbog toga oni pljuju i po Titu, pljuju i po sistemu koji nije bio savršen. Taj sistem je morao da se brže modernizuje i ja sad sa naknadnom pameću vidim šta je trebalo brže menjati u sistemu da bismo još brže napredovali. Ali mi smo sa našim sistemom u ono vreme, kad se upoređujemo sa drugim istočnoevropskim zemljama, apsolutno uvek bili ispred. Da, i ispred njih. Gospodin Dejanović, da li znate da u Makedoniji glavne ulice u gradovima još uvek nose ime Josipa Broza Tita? Čak su Makedonci i ostavljali biste Tite, ništa nisu porušili. I sada ćemo u ovoj emisiji, evo nas kod vas, vidjeti jedan makedonski spot u kome Tito igra glavnu ulogu. To je muzika Vlatka Stefanovskog sa njegovog solo albuma Cowboy i Indijanci, a pod se zove Veselo
kisela. I to je neki doček, možda su baš upravo scene istog filma i iz Novog Sada kad se Tito veselio. Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom to će da pogledati. Vidite, kod mene Titove biste u jednoj i drugoj sobi i tu nema da se sklanja. Dok sam ja tu, to postoji i ostaće, jer ja sam duboko verovao da je to vreme, Titovo vreme, ostavilo jedan dubok trag i da ovi koji to žele da sklone, da bi sebi kao stvorili prolaz neki, nikad neće to postići. Da, idemo. Spot, Vlatko Stefanovski. Ušte samo Denez vo vaši od grad, golemi od cirkus Mediterano i mali od Houdini. Žena su brada, čovek raketa, goltanje na plamen, sečanje na živi tela, odanje po vozduh, otpornost na mečovi, zadržuvanje na vozduh od i do polovina čas, borba s obesni tigrovi, letanje na nebo. Dami i gospoda, očitovan publikum. Neverovatan spektakl, ušte samo Denez vo vaši od grad, cirkus Mediterano i golemi od Houdini. I gospodin Josip Broz u pesmi Kiselo veselo. Vi ste imali i dobre kontakte sa gospodinom Nikom Čaušeškom. On je vrlo često dolazio, ili ste vi kod njega vrlo često? Da, ne. On je dolazio kao gost našeg predsjednika i države. S obzirom na odnose koje smo imali, komšinske i dobrosusedske, normalno je da predsjednik te države Rumunije dolazio u posetu Titu, kao što je i Tito išao u posetu Rumuniji. A inače, ja sam bio u poseti Rumuniji u svojstvu predsjednika Savezne konferencije Socijalističkog saveza Jugoslavije. Bio sam u zvaničnoj poseti i u tom svojstvu sam
bio primljeni kod Čaušeskova. Tada su meni, pred moj polazak, rukovodioci iz Vojvodine, izvršnog veća Vojvodine, pre svega dali podatak da mogu upoznati rumunske prijatelje sa našim ponudama. Imali smo 100.000 tona pšenice viška, tada i 50.000 tona šećera. Pa to treba nekome da prodamo i moja je bila uloga da to obavestim o tome rukovodstvo Rumunije. To sam ja kod prijema, na prijemu kod Čaušeskova njega obavestio. On je rekao da misli da njima ne treba, da su nešto dužni zapadu pšenice, ali da neke veće potrebe nemaju. Međutim, sutra dan su kod mene u vilu došli predstavnici spoljne trgovine njihove i izrazili su želju da dobiju potpunije informacije, jer ipak izgleda da imaju potrebe za tom robom. Naravno, ja sam ih uputio na izvršno veće Vojvodine da se obrate i da dobiju sve detaljnije informacije. Evo sad kad pričamo o tim lepim vremenima, uvek se tu spominje da je Vojvodina imala višak, da je Vojvodina bila bogata. Ti autonomaši su nekako domaćinski vodili o nama računa. Ne znam na koje autonomaške. Pa autonomaške političare, mislim. Aha. Pa ja, oni... Oni su bili prave gazde. Da, njih su prozvali autonomašima ovi rušitelji Vojvodine, a da ni sami nisu znali da objasne šta je to autonomaštvo. Znate, Vojvodina je uvijek bila eksploatisana. I to nemilosrdno. U Kraljevini Jugoslaviji, neposredno posle rata, taj famozni otkup i sve oko toga što se zbivalo, da Vojvođani treba da prehrane vojsku posle rata, da prehrane siromašne krajeve, Bosnu, Crnu Goru, Dalmaciju, to je išlo sve na račun Vojvođana i pre svega vojvođanskih zemljoradnika, jer je Vojvodina tada pretežno jedino pravo vreme u kome je Vojvodina doživela puni svoj rast i prosperitet, to je od 74. do 89. godine. Tada je, posle rušenja autonomije i naravno posle tih velikosrpskih ambicija da postane, da se stvori jedna velika Srbija, velika srpska država, i propasti do koje je dovela takva ideologija, Vojvodina je osiromašena i opljačkana kao nikada. Nećete mi zameriti i oprostite ako ću vas pitati, jeste vi autohtoni, mislim vaša porodica, vaši koreni, autohtoni, stanovnici? Ja sam rođeni Vojvođanin, da? A moj otac je Solunaš. Moj otac je došao iz Amerike kao dobrovoljac na Solunski front i on je došao sa velikim iluzijama, jer je dobio posle toga zemlju, dobio 6 lanaca zemlje i ništa drugo. Za razliku od kolonista koji su došli posle Drugog svjetskog rata, koji su dobili švapske kuće, pune sa zemljom, radilima i tako dalje. Pričalo se tada, koliko se ja sećam kao dete, da su oni trebali da dobiju neku pomoć za izgradnju kuća, ali da je to sve kralj Aleksandar na jedan vrlo volšeban način prisvojio, i kad su objašnjavali kako je on postao bogataš, jedan od najbogatijih vladara u Evropi, da je velikim delom prigrabio sredstva koja su bila namenjena solunskim borcima za izgradnju kuća i za nekako stvaranje uslova za koliko toliko početak te egzistencije i porodičnih života. Kad kažemo Jovan Dejanović i kad kažemo Novi Sad, onda svakako mislimo na jednu pitomost i na zdanja kao što je Srpsko narodno pozorište, Novo, Spens i Most Slobode.
to je to ono što, što je ostalo. Ovako, je to... još ima nešto? Ovako? To su bili kapitalna... Pa dobro, ja sam, recimo, kad sam bio predsjednik sindikata, u mojoj kancelariji je rođena ideja izgradnje zgrade Radničkog univerziteta i ja sam od početka do kraja, to bila moja briga, počeli smo bez pola dinara, tako reći, ali mic po mic, sakupljanjem para na razne načine, tu zgradu smo i završili, sad se to zove otvoreni univerzitet. Pa ovako, ja mislim da to ne može da se vezuje sve za ime predsjednika, već za jedan period i za ljude, za Novosadnje koji su u tome svemu učestvovali. Recimo, pripreme za izgradnju pozorišta su pre početka izgradnje, pa sigurno jedno 20 godina započela. Jer dok je pokojni Raša Radujko bio predsjednik grada, a bio je i upravnik pozorišta, tada je prvi odbor bio osnovan, to je negde 53. četvrte godine. Prvi odbor je bio tada formiran za izgradnju zgrade Srpskog narodnog pozorišta, jer zgrada Srpskog narodnog pozorišta je izgorela 28. godine. To je bila zgrada Dunđerskih. I od tada pozorište nije imalo svoju zgradu. Znate da je u Domu kulture, odnosno Sokolskom domu, to je bilo smešteno pozorište. Tako da su pripreme, bilo je tu 3-4 konkursa, i pripreme za izgradnju su trajale dosta dugo i kada sam ja došao tu na položaj predsjednika Skupštine grada, ja sam imao sreću da smo započeli radove 75. aprila i da je pozorište završeno i svečano, otvoreno 28. marta 81. godine. Za most su isto tako pripreme za izgradnju počele znatno ranije. Ali ja sam opet imao i tu sreću da 75. godine su počeli radovi i da je 81. godine pozorište završeno. Što se tiče Spensa, to je druga priča. Mi smo pre Novog Sada 40 gradova u Jugoslaviji su posjedovali sportske dvorane. Novi Sad nije imao, kao što znate. Da. Tada su sportski radnici došli kod mene da me obaveste da su Kinezi odustali od organizacije 36. svjetskog prvenstva u stolnom tenisu i da bi dobro bilo ako bi se mi kandidovali. Ja sam osjetio da je to šansa i prilika da se mi za nešto zakačimo konkretno i da uđemo u izgradnju sportskog objekta. I da bi to mogli pred građanima da opravdamo i obrazložimo kako to već priliči. Tako je i bilo. Međutim, to je bila jedna procedura ogromna. Najprije je trebalo dobiti saglasnost u federaciji od jedne komisije u kojoj su bili svih republika predstavnici. Tu nam je Milan Ercegan, Bata, veoma mnogo pomogao da smo na vreme mi tražili saglasnost. A onda smo trebali da lobiramo Evropsku pa Svjetsku federaciju. Tu nam je izuzetno mnogo pomogao Mihovil Miša Kapetanić koji je bio predsjednik Evropske federacije. Tako da smo mi mic po mic lobirajući jednu i drugu federaciju predstavnike dobili neki prolaz, dobili neku načelnu saglasnost. E sad, uz tu saglasnost trebalo je da računamo šta ćemo, gde ćemo mi da držimo svjetsko prvenstvo. No, i tu smo mi krenuli sa idejama i projektima, u stvari još ne sa projektima, ali tu već. Sreća je što smo imali jednog dobrog čoveka za direktora sportskog centra u izgradnji, to je Ivan Jurić, da. Arhitekta, sportski čovek, da. I izuzetno sposoban, komunikativan i okupili smo u tu direkciju najsposobnije ljude. Jer kad je došao predsjednik Svjetske federacije, Roy Evans, da vidi gdje ćemo mi držati, on je video ruševine. Trebalo je skloniti 300.000 kubika šuta i doneti 300.000 kubika peska. A još nema ni projekta gotovog. Onda smo angažovali profesore Sarajevskog univerziteta Burića i Jankovića, koji su već projektovali nekoliko krupnih objekata u Jugoslaviji, Skenderiju,
pa Borzo i Ramiz, Bora i Ramiz, pa onda u Splitu nešto isto pred ove atletsko prvenstvo Evrope. I oni su počeli da projektuju, jer projekat nije bio gotov. Kako se projektovalo, tako se je gradilo. Jer smo došli u jedan vremenski tesnac. Konačno smo mi dobili saglasnost Svetske federacije u Pjongjangu krajem aprila 79. godine da Novi Sad, da se sledeće prvenstvo 36. organizuje u Novom Sadu. A 81. prvenstvo. Tako da je, to je bio jedan posao fantastičan. I po intenzitetu, po angažovanju ljudi, po atmosferi jednoj koju smo stvarali i stvorili u gradu. To je, na sve strane se samo radilo. Da. Jer istovremeno se gradilo pozorište, Spens, most, hoteli, hotel Novi Sad, hotel Novi Sad, rekonstrukcija parka, putnika, rekonstrukcija Vojvodine, dakle, rekonstrukcija ulica, neki Zmajovine, Dunavske. To je bilo jedno stanje u kome je Novi Sad bio u vatri. I ljudi, i mnogi saradnici moji, su bili izvanredno angažovani. I tu je uopšte vladala jedna atmosfera, priprema, povod je Spens, ali u stvari je interes grada. Tako da smo mi doživeli, dočekali, sretni u svemu bili, toliko što je, recimo, 28. marta je posvećeno pušteno pozorište, 14. aprila iste godine, naravno, Spens i 23. oktobra Most slobode. Sve je to u jednoj godini, verovatno da to je jedinstven primer, bar za grad naš, da je toliko važnih objekata završeno. Gospodin Dejanović, jeste vi sretan čovjek? Ja sam u mnogo čemu sretan. Ja sam u mnogo čemu sretan. Ima nekih ličnih stvari gde me nije sreća sa svim poslužila, ali to ne bih hteo sada da pričam. Vi ste bili na čelu jedne ekipe koja je gradila Novi Sad. Kako vam je teško palo, kako ste se osjećali kad su ovaj naš grad rušili na ta avione? Bio sam i tužan i nesretan. Jako. Kad je srušen most slobode, supruga i ja smo otišli odmah tu večer do mosta. Nije, ne znam koliko je to lepo reći, ali plakao sam kao malo dete. Nisu me pustili policajci do samog mosta, a i da su me pustili ne znam šta bi. Zašto mislite da je to, da je to sramota kada čovjek plače? Pa ako ste vi bili na čelu ekipe koja je gradila jedan od najlepših mostova na Dunavu, pa onda imate pravo i da plačete. Pa tako je. Ja sam duboko intimno vezan za taj most slobode. To je meni, to je, za mene su hiljade puta sam dolazio i posle sa sremske strane, kad god dolazim u Novi Sad. Slušaj, kad pukne to prostranstvo Dunava i grada ispred mojih očiju, ja doživljam jedno neverovatno lepo, plemenito, toplo, uzvišeno osjećanje. Isto kao kad sam dosta puta putovao u inostranstvo, još ranijih godina, ja sam na dva mesta doživljavao jedno osjećanje ovako sreća i zadovoljstva. Jedno je kad prelazim granicu, ulazim u svoju Jugoslaviju, i drugo je kad prelazim Dunav i ulazim u Novi Sad. To su meni bili osjećaji i osjećanja koja, naravno, ja ne mogu da opišem, objasnim, ali su osjećanja moje sreće i zadovoljstva. E, sada će nam pevati Đole Balašević i bit će to pesma Noć kada sam preplivao Dunav. Thank you.
Karađeva i poslao nekog sad da ja to sve gledam, znaš. Da ja to gledam. Kad bi ja to mogao jednom da vidim sa strane, ali nema. U Beogradu sam silazio u publiku, kad oni počeo da pevaju Vasilova Dačka, pa sednem, znaš. Da budem jednom na Balaševića u koncertu s prave strane, znaš. Jer to je njihov koncert, nemoj. Straže, znao sam da me traže, žandara nema koji ne zna moj lik. Zar moja glava vredi 100 forinti, gospodo dragi? Pod slikom toliko piše, vredi bar krajca više. Dobre smo krčme znali, dobre smo konje krali, dobra nas neka zvezda pratila svud. Ostajte s Bogom, zeleni Karpati, drumovi carski. Dugo sam bio daleko, da li me požele neko, dolazi 100 dukata donosi i kašmirsku maramu, čudesni boja, eto mene dolazi da te opet zaprosi, dok te drugom ne daju. Dobroveče, Sarajevo. Došao je i taj dan. Tako je to. Ratovi prolaze. Ljudi ostaju. Bio to veliki novosađanin. Pored vas možda i najveći. I Mike Antić, Đole Balašević. Ako bi se trebala praviti himna Vojvodine, i ako jednog dana Vojvodina treba da dobije himnu, onda bi upravo ova pesma mogla biti, jer ima tu himničnost u sebi. Da li vi smatrate da Vojvodina treba da ima himnu? Pa ja sad ne mogu... Neku svečanu pesmu. Da, to tako da, svečanu pesmu svakako, da li himnu ili ne, budući da ja nisam pripadam toj grupi ljudi koji mogu tako da objektivno i znalački kažu gde himna ide, kojoj zajednici, da li je to državna, ako samo država može da ima himnu, onda Vojvodina nije država. Vojvodina bi trebala da je jedna samostalna, demokratska autonomija u okviru, naravno, Srbije, ali svečanu pesmu, zato sam sasvim siguran, treba da ima. Da, Vojvodina treba da bude lokomotiva i sve da nas vozi u Evropu. Gospodin Dejanović, vi kada danas prođete gradom, evo sad da se sretnete sa sadašnjim gradonačelnikom, našim velikim prijateljem, gospodinom Borom Novakovićem, šta bi mu rekli, šta mu sad zamerate? Pa ja ne bih mogao da učestvujem u tom
pogledu da zameram. Ja bih mogao neke ideje da mu sugeriše, to šta vidiš, da, recimo, da. Na primer, da mu šapnete, evo sad bi ovo trebalo. Ovo što Pomoriški u poslednje vreme dosta forsira pitanje regulisanja divlje gradnje, recimo. Da. Ranije, bez obzira da li je gradnja bila u društvenom ili privatnom sektoru, znalo se da u kvadratnom metru stambene izgradnje doprinos za komunalnu infrastrukturu učestvuje se 25-30%. Ako je kvadratni metar koštao 1000 maraka, onda je 250-300 maraka doprinos po kvadratnom metru za komunalnu infrastrukturu. Tako je moguće graditi i kanalizaciju, i vodovod, i toplifikaciju, i telefone, i struju, i tako dalje. Danas situacija ne odgovara nikako stanju, jednom urbanističkom sređenom, jer nije rešena u tim delovima divlje gradnje i Veternika, i Mišeluka, i tako dalje, nije rešeno pitanje izgradnje komunalne infrastrukture, ni kanalizacije, ni vodovoda, struje, to je sve, sve se to na divlji pretežno način priključuje. E sad, nije ni pravedno da stari novosađani koji su već učestvovali u finansiranju infrastrukture u ovim delovima grada, da oni sada svojim doprinosom učestvuju u finansiranju strukture u tim delovima novogradnje ili divlje gradnje. Prema tome, ja bih sugerirao, recimo, ako bi to trebalo da se ne učini, da se napravi, donese odluka u Skupštini grada kojom bi se regulisalo pitanje plaćanja i učešća u finansiranju komunalne infrastrukture tamo gde su i sagrađeni objekti i koji se legalizuju objekti, da obavezno plate taj komunalni doprinos. Da li će to biti 25% ili 30%, to zavisi od lokacije i od okolnosti. Ali onaj koji je imao para da sagradi kuću od 500, 600, 700, 800 kvadratnih metara, taj sigurno ima para i da plati komunalni doprinos. A onaj koji je sagradio od 50, 60, 100 kvadratnih metara, u nekoj pravednoj proceni, on će manje plaćati. Tako da, da li ako ne mogu baš platiti svi od jedared, neka se tu napravi jedan program, da će to biti 4-5 godina u nekim ratama, i da se na taj način ono što se legalizuje da dobije jednu pravu gradsku formu, da se stvore uslovi za jedan civilizovan, kulturan i u svakom pogledu jedan pristojan život tih građana. Možda ćete se složiti sa mnom, meni ovako malo smeta taj prilaz sa severne strane u Novi Sad, kada dolaze u Kosklisu tu, to je ipak putevi i infrastruktura su ogledalo jednog grada i stanovnika tog grada, smetam, i ta deponija gde bi možda samo dva buldožera trebali da dignu neki nasip, da se to ne vidi da je to sad, da mi kažemo, je tu nam je đubrište. Mogu sam da kažem da se slažem sa vama. Da. U pitanju je i odgovor. Da. Evo, samo da vam kažem da mi je bilo drago što sam bio gost u vašoj kući i nadam se da ćemo još koji put moći ovde doći kod vas, jer ste jako prijatan čovek i voleo bi da se preselimo malo u tu vašu radnu sobu gde sam video brdo nekih fotografija, albuma i svega toga. Vi skupljate neke stvari i vi želite da publikujete neke govore, neke svečane izjave kada ste vi bili gradonačelnik. Ali ono što nismo spomenuli za vreme vaše, da kažemo, vladavine ovde u Novom Sadu, Novi Sad se pobratimio sa Dortmundom i, ako se ne varam, i sa Tolminom iz Slovenije. I koji još ono grad bio je treći? Modena. Pre svega, mnogo mi nešto naglašavate vladavinu. Meni to, moje prirodi, rada i
u toj skupštini sam bio. Ja sam se to rekao da je to u znacima navode. Da, ne paše mi sa svim. Ne paše, dobro. Da, iako... Rukovodite. Ima, jer mi smo ipak bili vlast. Da. I imali smo uticaja dosta, da. Kao skupština, naravno. Imali smo mi jako mnogo prijatelja gradova, kojima nije formalno ustanovljeno bratimljenje. Ja sam bio 2 godine predsjedništva Stalne konferencije gradova i opština Jugoslavije. Tu su bili divni ljudi, recimo u Beogradu je bio Žika Kovačević, potonji član Savezne vlade, u Sarajevo Ante Sučić, potonji član Savezne vlade, u Zagrebu Ivo Latin, potonji predsjedništva Hrvatske, u Ljubljani Marijan Rožić, u Titogradu Slobodan Filipović, u Skoplju Metodi Antov. Dakle, tu je bio izvanrednih ljudi koji su, ali svi su voljeli Novi Sad. Onda bi oni mene nagovarali, kad držimo sednice predsjedništva, ajde da kaže u Novom Sadu sednicu, ali da mi dođemo dan ranije pa da uveče malo provedemo tamo kod Janike na Tvrđavi večer. Tako da, Novi Sad je, mislim, bio voljen grad. Da, dobiti ono vreme povelju da je neko počasni građanin Novog Sada, to je nešto bilo jako veliko. Jeste. Ja sam vidio nedavno jednu povelju koju je odradio gospodin Ivan Boldižar, u kome želim da napravim film. Ta povelja izgleda fenomenalno. To je povelja koju ste vi dodelili akademiku Igoru Vidmaru. Josipu Vidmaru. Boldižar, pošto ćete vi njemu praviti film, to je ime koje je bez reklama, poput televizijskih spotova, bez reklama u novinama i tako dalje, mislim, ime koje je najviše doprinelo u potpunjavanju jednog lepog umetničkog miljeja Novog Sada. Vi ste njemu 75. godine predali oktobarsku nagradu grada Novog Sada. A Vidmar Josip je bio 25 godina predsednik glavnog odbora Sterinog pozorja, inače i predsednik Ljubljanske akademije znanosti i umetnosti. To je ličnost evropskog formata što se tiče kulture, književnosti, pozorišta, tako dalje, jedna ličnost zaista koja je Novom Sadu u svakom pogledu odgovarala. Jel možemo sad samo preći malo u vašu radnu sobu? Kosundijanoviću, pa ja mogu da kažem, mogu da primetim, prvo sam ovu fotografiju vidio, da ste vi bili veliki fan gospodina Josipa Broza. Doček Tita na sajmu. Da. Evo i ovde. Ovo je doček kada je Tito bio gost grada Novog Sada ceo dan. Ova fotografija dole. Da, sećam se ja tog dana. Ja sam radio u Radio Novom Sadu tada i ispred Carine grada smo ga čekali, a on je kasnije 2 sata i ti smo mi svi čekali ovdje. Bili su to prava vremena. Je li ima nekih događaja sa štafeta, dodela, nošenja? Pa ima, ja sam bio nekad nosilac štafete u gradu, da bome, ali sam i prisustvovao nekim svečanostima centralnim u Beogradu i to je i za jedan veliki broj dece i omladine, to su bili doživljaji. Naravno, neke stvari su vremenom prevaziđene bile i suvišne, ali sve je to ostalo ipak kod jednog velikog broja mladeži u lepim uspomenama, ali zato su kritičari Josipa Broza i to iskoristili da što više pljuju i po njemu i po vremenu. Ali trebao je biti veliki šmekar i reći na stadionu, onako prepunom, drage omladinke i omladinci, čestitam vam moj rođendan. Ne, pa on nije, da. Mislim, to je... Evo ovdje imam jednu lepu stvar. Da, drugu Jovi Dejanoviću, graditelji Mosta Slobode. Potpis graditelja Mosta Slobode. Koliko ih je bilo, vidim da to su stotine. Stotine, ovo. Jer je istina da je taj most Mađarima isplaćen
u pobišta pićima, da je to radila, ovaj, da je to bila neka kompenzacija, ne, i da su ovi, nije istina. Nije istina. Ali su pričali da je bilo i Sombolet, jer u to vreme Mađari nisu imali ove. Mi smo ugovor potpisali sa Gans Malagom na 27,5 miliona dolara za čeličnu konstrukciju Mosta Slobode. To je sve urađeno na jedan najbolji mogući način. To je sad priča za sebe, nemam mi vremena da vam ja to sve pričam, ali recimo, brojne okolnosti smo imali dobre i koje su nam omogućile da sve stvari idu na najbolji mogući način. Recimo, u Gans Malagu na obali Pešti, svaki komad koji je bio tu do 200 tona težak je montiran. Tu je bilo 7 vizirnih tačaka, a mi smo imali sreću da je tu sve pregledao profesor Radojković u penziji. Da. Profesor koji je prošao sve faze mostogradnje, od Palira do profesora univerziteta. Da. A u Pešti je on imao jednu staru sentimentalnu vezu. I to je njemu strahovito imponovalo i odgovaralo. Dobio je lepe dnevnice, u ono vreme u Mađarskoj dnevnica od 100 dolara je bila velika dnevnica, ja? I on je to tako savjesno sve radio i uradio. I s tim u vezi ja sam koliko sam bio sretan kad je most završen i imao sam to zadovoljstvo da ja pustim taj most u promet, tako kažem, ovaj, toliko sam bio tužan jer je Radojković profesor umro 3 nedelje pre otvaranja mosta. Tako da, da u svim tim poslovima ima i lepih stvari, radosti i poneka tuga. Da. Ovo, za političare ili za politiku, šta se više lepi? Ljubav ili lov? Pa, zavisi od uzrasta političara. Od mlađih političara je vjerojatno više ljubav, stariji više lova. Najbolje kad je jedno i drugo. Aha, dobro. Ovo je legija. To je orden legije časti. Da. Evo, vidjet ćete kako to izgleda. To sam ja dobio od Mitterana, jer sam ja bio jedan od domaćina, pokad je Mitteran bio gost Jugoslavije. On je bio u svojstvu predsjednika Republike i predsjednika Socijalističke partije Francuske. A pošto sam bio u to vreme predsjednik Savezne konferencije Socijalističkog saveza Jugoslavije, onda sam ja bio jedan od domaćina. E, i u tom svojstvu sam dobio ovaj lep, visok francuski orden. Jako lepo izgleda. To. Onda imam još jednu lepu stvar, sad ću to pokazati, to je zlatna plaketa Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta. To sam dobio kao predsednik odbora za izgradnju. Da, evo ima još jedna, vidim, jedna plaketa. Jeste. To je ovdje, kad ste to dobili, to je isto povodom otvaranja. Tu ja imam priznanja, evo vidite, i plaketa, svakojakih. Moj unuk neće naslediti neke pare i te vrste bogatstva, ali će ovih drugih priznanja, raznih, evo to je oktobarska nagrada moja. Plaketa je oktobarske nagrade, to sam dobio 84. godine, kad sam već otišao jer sam bio u Beogradu. Ja. A ovo velika ovdje? Ovo je za vreme Spensa, to su neki pokloni. Ovdje imam recimo medalje za srebrenu, zlatnu i bronzanu. To su za Spensa. To. Pa evo, možda će nam se ponovo aktivizirati se, sad ako će biti evropsko prvenstvo u košarci. Pa će možda i neke utakmice ovdje kod nas biti ponovno. Ovdje imam zlatnu značku Stonoteniskog saveza Jugoslavije. Da. A ovo je oktobarska nagrada. A ovo su vam... Ovo su vaši rukopisi. Da, ovo je... Ovo su vaši rukopisi. To su recimo... To sam ja sredio sve i... Kad budu neka bolja vremena, daću nekoj instituciji da se... Tu su svi moji nastupi, govori, telegrami. Evo, telegram upućen Melaniji Bugarinović, povodom rođendana 29. juna 80. godine. To stvar oko Melanije Bugarinović, to je posebna priča.
Da. Melanija Bugarinović je nama poklonila dve vile na Dedinju za stipendiranje mladih vokalnih talenata. To je strašna stvar šta su uradili sud u Beogradu, kako su oduzeli Novom Sadu na jedan volšeban način jednu veliku vilu za koju je moglo, recimo, 2000 maraka mesečno se dobija kirija, a to za stipendiranje mladih vokalnih talenata je velika stvar. To, slučajno sam na to naišao. Evo ga, govor na svečanosti, uručenje odlikovanja grupe građana. Toga ja imam, evo, to su ove četiri, a ovo su svi moji nastupi u Beogradu, kad sam bio. Evo, da ste pravi, titoista, evo da se vidi, gospodin Broz. Jeste. A da ste Lala, evo, to je to ovaj. Ispens. Ovaj. Da, to je. Gospodin Dejanoviću, isplatilo vam se doći ovde kod vas. Hvala vam još na vremenu koje ste nama posvetili. Želim vam sve najbolje u životu i u radu. I ovo što ste započeli, ovo što pre da vam se publikuje i bar... Ne, ja to nemam nameru, ali ne pripadam tim ljudima. To će ostati, pa ako neko kroz 50 ili 100 godina prelistava, pa će videti šta je taj predsjednik iz tog vremena pričao o nekim stvarima, možda i gluposti, ali poneku i dobru stvar je pričao, jer je dosta stvari dobrih urađeno. Vi ste imali toliko bogat život da je ova naša mala priča samo jedan segment, jedan sekund u vašem životu. Pa ja sam sretan zbog toga što sam imao tako bogat život u tom pogledu. I uvek sam nekako želeo da se nešto stvara, da se događa. I ta moja velika ljubav za grad i građane, i želja da taj svet naš živi koliko je moguće bolje prema svojim zaslugama, prema svojim potrebama. Jer Novosađani su u suštini i plemeniti, i vredni, i pametni, i sposobni ljudi i zaslužuju bolje život. I ja se nadam da će promenama u položaju Vojvodine, koji je nama izuzetno mnogo značio u razvoju grada, da će se sa vraćanjem nadležnosti autonomiji Vojvodine, u kojoj sada živi znatno veći broj ljudi koji su došli sa raznih strana, sa raznih delova bivše Jugoslavije, najviše silom i nevoljom, ali pošto svi oni koji se opredeljuju da žive u Novom Sadu i u Vojvodini, ja verujem da će biti njihov interes da Vojvodina dobiju, da se Vojvodini vrate njena prava i njen status, jer je to interes najneposrednijih svih Vojvođana. Dragi gledaci televizije Apollo, bila je ova emisija Evo nas kod vas i gospodin gradonačelnik, jednom gradonačelnik, uvek gradonačelnik, Jovan Dejanović. Hvala. Hvala i vama što ste došli. Tamburaši, svirajte nam divne pesme od davnina. Ja ću ljubit kose njene i polako piti vina. Zaustavite duha, vinska sad je slav. Tambura.